Pa evo nas u BG-u, idem da navatam Lesandra koji kasni. Ja iz Niš došao ne kasnim, a on će kasni. Navatao sam svog mlađeg brata koji je inače džin. Dobro je, našao sam Savu i Nišlije, nišlijski geng, brate. Nalazimo se u Beogradu više nego u Niš. I po svima ljudi, mođa ovde. Kako mi je intro? Stani. Ja sam zaboravio intro, šta? I po svima, ja sam Zero Baniti, dobrodošli u novi video. Danas smo u Beogradu sa gospodinom Lesandrom i danas 24 sata jedemo vegansku hranu. Ono što ste vidjeli za doručak, jeo sam veganski namaz, to je pašteta i nema ništa. I pirinčano mleko. Šta je smešno? Znaš koliko je dobro pirinčano mleko? Ne kenjite. Ne znam, nisam ga pio, nego mi se sviđa zato što si odjednom nastavio. Fajn, jok. Nisam vegan, ali mnogo uživam u veganskoj hrani i danas ćemo probati neke mnogo glupe stvari. Pre početka videa, ako niste prijavili na kanal, šta čekajte, prijavite se na kanal, postanite deo bande, gang je škr. I ako niste na spisku koji vidite na ekranu, napišite vaš nadimak u komentarima i bićete dodati. Projekat se zove Tvoje ime na mom zidu, vi što možete ovdje gore pogledate. A sada krećemo na video. Deveta pudla koju vidim. Milki, brato. Hoćeš Milki? Nemoj, brato. Ispustio sam dušu. Vidi ovo, snašli smo se nekako da dođemo. Čekaj, ne vidi se, evo ga. Save the planet, Vegapčić. Go, Vegapčić. Sad će vidimo što ima, nemam pojma ni ja. Iskreno, mi smo se odlično ispričali sa ovom radnicom. Kaže, dolaze ljudi i vraćaju hranu zato što kažu šta je ovo nije meso. Nije očigledno da je vegansko, zove se vegan. Više vegan posno, like. Ništa, naručili smo 2 burgera i sad će vidimo kako će ispadne. Hvala, nego pileće ili svinjsko meso ovdje? A nije meso? Pa nećemo mi. Pa nećemo, onda vrati vam. Vrati vam. Ništa, seli smo ovdje. Ja komentarišem bizarnost Beograda u odnosu na Niš. Klasik burgere, klijala šenica. Sad ćemo da vidimo. Čekaj. Opa. Wow, vidite vi ovo vegansko nevjerovatnoće. Želim samo da kažem da je ovo 11. pudla koju vidim od kako sam došao ovdje. Lesandro će da posipa ove burgere, već 3. put ispušta burgere, brat moj. Čekaj, iznutra. Da vidimo kako. Klijelu šenicu šta imamo? Imamo kečap, to je više tomatino, nije kečap, to mi se sviđa, to respektujem. Paradajz, krastavac, neko ovo, stranje. Nije loše, sviđa mi se. Ima interesantan ukus. OMG, Lesandro Exposed. Ekskluzivno vidite Lesandrovu facu. Lesandro, koji su komentari? Ovo je dobro. Je li bolje od mesa ili nije? Moram još da probam, nisam dobro zagret. Ja što sam bio mnogo gladan, sad nisam toliko gladan, ali poješćemo ovo, brato, doručak, burger. Iskreno više volim vrapove, ali cura nam je predložila burger, tako da što da ne, brato. Pa ikad bol, maj penazim da jedem. Pa vidim da ne znaš, ispustio si ga 3 puta, ja ne mogu jednom rukom, ali dobro, evo samo za vas. Dete koje je stajalo preko puta nas je gledalo kao da smo budući baka prase i čoda, ja sam baka prase da se zna, i onda su otišli i pobegli u nas. Iskreno ovaj lik poruši sve, brat moj. Sad ću da te ekspozujem, Lesandro Exposed. Iskreno ima jako zanimljiv ukus. Nema toliko ukus na sojne burgere koje ja obično jedem. Ima kao neki taj žitaričasti ukus, ali zapravo je jako zanimljiv. Vraćamo se kada pojedemo sve. 12. pudla. Lesandro se izgleda više sviđa ova pljeskavica od obične. Ja se ne sjećam koji je ukus obične. Ima zanimljiv šmek, ima zanimljiv ukus i definitivno osjećaju se onako ukusi, prilozi i ostala čuda. Tako da sviđa mi se iskreno. Dobro je. Predlažem. Upravo sam ukapirao da također nemaju ništa plastično, da je sve od kartona. Tako da dajemo bonus za environmentally friendly. Dobro, a? Gdje ćemo sad u studa, ili još nije vreme za to? Давай. Mislim da su ljudi misli, ja ću skočim. Spreman sam, dajte mi stazu. Ajde ovako, stani. Koja je staza odmah da je pokidam, taj fazon. Dođeš i kao izdah, fazon. Ti si umoran, trčao si,
Vežbao si, trenirao si. Pa da te uhvatim celog. Jel to bilo cool u slow motion? Ne. Ne. Ponovi to samo da čujem. Jako dugo nisam izlazio naprijed, ne znam kako se pita restoran za WC. Da li pitam, izvinite, jel imate WC? Jer logično je da imaju. Ili pitam, izvinite, da li mogu WC? To su osnovno. Mogu i malo Gdje je WC? Uspeh. Uspjeli smo. Teže smo se izgubili. Čovjek hoće da vidi studa, ja nemam pojma gdje je. Kad se dečko ne drogira, ko svaka normalna deca. Fu! Od taku ne izlazi iz kuću. Evo vidiš, onakve dve sofarbane kose treba da pitamo gdje je stud, a ne ti pitaš normalne ljude. Okej, idi pitaj. Pa neću, bedara mi. Svakako hoćemo da idemo u restoran Novaka Đokovića ili ti takozvani restoran Novak 1. I imamo dve rute, jedna je kraća i preko nekog random trga koji je poznat. Trg publike nije to. I imamo drugu koja ide preko studa. On je bio. Hoću da vidim šta je hajp oko tog studa sa tim narkomanima i sektašima. Evo našli smo to čarobno mesto. Pa dobro, običan parkić. To sam ti rekao. Pa ništa, vraćamo se uveče. Ljudi, izgubili smo se. Kad slušaš Alessandra. Jaki? Pazi, ja mu kažem restoran Novak 1. On, da, znam ja da koristim Google mape. A ja sam tebi pokazao, evo taj je stvarno. Nisi mi pokazao. Jesam, prvi put. Nisi mi pokazao. Prvi put kad sam kucao. Mislim da si mi samo pitao jel Novak 1. Ja ne znam ko je on taj restoran našao, ali mi smo uzeli skroz pogrešan bus i skroz za pogrešnu stranu smo otišli. Sad vatamo ponovo neki drugi bus i jebem li ga. Glaran sam, braćo. 15. pudla. 15. pudla. I ovo je ova lepa brown čokolana. Brate, treba tamo da stignemo. Gdje je tamo stanica? Ne znam gdje je stanica. Bus se okreće, sad smo ga vidjeli. Ja kako drugačije da pređem, moram ovdje, kad nema pešačka. Nema. Naruto! Trenutno je u 6, ako dođe bus na vreme, mi treba da budemo u restoranu oko 6:10, 15, pola 7, nemli ga više. Ne znam ni da li na pravom mjestu čekamo, s obzirom da na Google mapi piše da je stanica na sred kružnog toka. A meni u 8 kreće bus valjda iz Subotice. Ne znam da li kreće iz Subotice ili Beograda u 8, ali svakako moram pola sat pre toga da kupim peronsku. Vjerujem ja da ću spavati na klupici. Sad smo valjda sišli na pravo mjesto. Ništa, evo veganska hrana za vas, gospodine. Danas jedemo vegansku jabuku. Ništa, sad nemam pojma, bukvalno se ostavio na izlaz autoputa. Treba peški, idemo negdje 4 metra, 4 minuta. Ne znam ni šta govorim, plani me, gladan sam. Evo ga, nađo smo ga, nole. Če senemo, taman nema nikog u bašticu. Vidio ga kako se kupa. Evo vidite kako smo dobili ovom. Da. Prefinjena voda. Iz dubina Novakovih pobjeda. Molim vas zapamtite ovu vodu jer ćemo je kasnije ponovo spomenuti. Imamo da biramo između stek od povrća, što mislim da bi trebalo da se zove malo drugačije, ali dobro. I nudle od povrća sa tofu sirom. Kupus salata 250 dinara. Kakav je to kupus, jel zlatan? Paradajs 350 batu. Široko nole, široko. Acki oči mi kaže da on desnom rukom drži ovo i da ovako seče. Da. Ovako, nabodiš, secneš, Samo se slušam. Pa stigli su nam stejkovi ili ti biftici. Ima neki sos, ima salatica, susaš. Ovo verovatno slično kao ono što smo jeli u Degapčićima. Kao prašumu da sam, brate. Ajde da jedemo, Acki. Ću zakasnim na bus. Da vidimo poprečni presek. Itadakimasu. Ok, hrskavo je. Ovo je poprečni presek. Vegetarijanski miriše. I ima razna čuda koje možemo da vidimo u onom meniju. Molim te, ne da me kopirajtuješ kogod da peva ovo. Fin ukus. Vruće. Nisam siguran da li bih ovo jeo svakog dana, ali ima zanimljiv ukus. Mislim, ne bi ga jeo 1000 dinara, ali iskreno po meni ima ukus na pomije.
šalim se, ne. Na neku foru i jeste to. Bukvalno to je sprčkano žito, semenke, kukuruz, kaša, ovsena i ostala čuda. Ima zanimljiv jako ukus. Više ima ukus na domaću hranu. Ne znam da li je bolje ovo ili vegapčić, ali ako bih birao šta bi jeo, izabrao bih vegapčiće. Čisto zato što ima blaži nekako ukus, jednostavniji, ne znam kako da kažem. Ne može da opišeš? Ne može da se opiše, jednostavno ne može da se opiše. Mislim, zvuči kao da ga veđem, ali ne, dobro je ovo što Dobro je. napravio. Ali Ne možeš da ga opišeš. Ok, neću puno da pričam zato što mi je baterija skoro prazna i powerbank nisam napunio jer sam debil. Ja sam sit, malo sam se ispekao, ali dobro, bože moj. Sad ćemo da naučimo koljače i da vidimo koliko to sve ispada, bit će puno i onda begamo i ja trčim na bus koji neću da uvatim, nego ću do 11 da se cvrčim negde i nadam se da rade punjači u Knezu, oni solarni. Evo što imamo od ponuda. Brzo ću ovako da mi se isprazni telefon. Evo stigli su moji veganska breskvica. Atki me je napustio njegovim pudingom, ne znam šta je uzeo. Tako da sad ćemo da probamo ovo čudo. Jel se ovo jede? Nisam baš siguran. Plastično ovo. I kakvog je ukusa? Kisano. Ima veoma jak ukus. Veoma jak ukus ima. To hoću samo da kažem. Ne mogu više trošiti bateriju. Pa završili smo ovo. Alessandro je jako pametan. Sjetio se da imam drugi telefon kojim mogu da snimam. Vraćamo se u Knez Mihajlovu. Evo vidite on kako pita za direkcije. Vraćamo se u Knez Mihajlovu i nadam se da ću tamo moći da napunim telefon na onim solarnim panelima. Nadam se da imaju bateriju. Evo zalazak sunca ako želite da gledate. Jako lepo, jako fino. Nadam se da Alessandro pamti ovo što mu priča žena. I to je to otprilike. Sad se vraćamo, završili smo. Ja sam jeo vegansku breskvu. Iskreno, ukus je predobar. Znači ima mnogo jak ukus, stvarno lepo. Samo zbog ovih kolača bi dolazio. Biftek mi se toliko i nije previše svideo, zato što me je opekao mamicu. Alessandro se zajebao sa neveganskim kolačem. Kažem da je veganska hrana ukusnija, ali ne, mene niko ne sluša. Meni je izgledao samo lepši. Ne sudi o knjizi po koricama. Dao sam malo pro moji, rekao je da se zajebao što je uzeo non-veganski. Inače, Nole, zakakio sam ti WC, izvini. Ali dobar je WC. Uzem se u Alessandra da me odvede do Kneza. Nekako uspijem da se dogegam do stanice. Morat ću se vraćam busem od 11:15, tako da sam kući u 2:30 ujutru. U restoranu Novaka Đokovića ima nekih njegovih trofeja i to sve. Mada mene stvarno ne zanima, to bi više moju kevu zanimalo. Ja sam došao samo zbog veganske hrane. Račun mi je ispao 3 nešto hiljade. Račun za obojicu je ispao 3.500, ne samo za jednu osobu. Biftek je bio 950. Biftek je 950, veganski kolač 500, non-veganski 440, tako da, to je to. A ostalo je voda. A da bi vodu nam naplatili. Jep, ona kučka od vode je 290 dinara po flaši od 0,75. Meni je jedna stvar mnogo zanimljiva i mnogo me fascinira. Pa isti sad ovo. Ljudi uzmu, gaje krave, koze, ovce i od njih uzimaju mleko. Od tog mleka pravi se mleko, sir, kačkavalj, jogurt, palaka i ostale stvari. Također uzmu, ubiju te životinje i prodaju njihovo meso. I onda tu dođe jedna biljka. Jedna jedina biljka koja se zove soja. Jebim svima mater. Znači kaže, znate šta? Ja mogu da budem i mleko, i sir, i kačkavalj, i meso. Znači bogovska biljka, brate, sibirski plavac. Jedele drvu pičku. Opet smo se izgubili. Ne, nismo se izgubili, samo nas je autobus ostavio na stanicu, na pola puta, da. Da koristimo ove Google mape, brate, osjećam se ko u GTA, onako. Primaknem se stanici, on mi javi, uvati voz 95-icu. Uvatim voz, on mi kaže, siđi na ovu stanicu, siđi na stanicu, pešači do ovamo. Nešto Alessandro me ostavio, idem da nađem da se napunim, a potom idem u stud da parimo girice. Da nađemo neku sektašicu.
dok sam 16. pudla koju vidim danas. Ok, napunjen sam do 55%, idem da kupim peronsku, ali pre toga da se izmočam i da kupim vodu. Sviđa mi se raznolikost ljudi u Beogradu. U Nišu nema toliko raznolikosti, čini mi se. A da možda i zato što ima dosta više ljudi ovdje. I čini mi se da su se možda ljudi malo više ovdje navikli na gluposti i na glupiranja, ali ne sviđa mi se gužva. I planine, ali jebi ga. Iskreno ponosan sam na sebe. Uspio sam bez korišćenja Google Mapa da se dogegam do glavne autobuske stanice. Turu! Evo ga moj polazak. Imam još nekih pola sata da ubijem te s malo više, ali doći ću ranije na peron. Iskreno, bilo mi je jako zanimljivo danas i vegansku hranu koju sam probao je bila jako ukusna, tako da drago mi je, osim što me onaj biftek izgoreo, ne znam, i dalje osjećam izgoretine u ustima. Ali bilo mi je jako zanimljivo i nadam se da je također i vama. Vidjeli ste koliko sati idem kuće spavam. To je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako želite vidjeti još ovakvih videa, bacite like i prijavite se na kanal ukoliko želite. Šta pričam? I prijavite se na kanal ako želite da vidite još videa. To je to. Vidimo se. See ya. Peace.